Izraelske obaveštene službe Mosad i Shin Bet formirale su poseban operativni štab sa isključivim zadatkom da pronađe i ubije Hamasove komandose koji su organizovali upad u Južni Izrael 7. oktobra ili učestvovali u tome. Ovaj štab formiran je po ugledu na operaciju Božji gnev koju je Tel Aviv pokrenuo posle terorističke akcije na olimpijskim igrama 1972. godine u Minhenu kada je ubijeno 11 Izraelaca. Ministar odbrane Joav Galant najavio je da će Izrael izvesti kopnenu ofanzivu u pojasu Gaze, zapretivši da će to biti smrtonosni napad. Galant je rekao da vojnicima da treba da ostanu spremni za ofanzivu, jer će ona doći, i precizirao da će to biti kombinovani napad sa kopna, mora i vazduha. U međuvremenu su lekari u Gazi upozorili da je na desetine prevremeno rođenih beba u inkubatorima u neposrednoj opasnosti od smrti zbog nedostatka goriva. Svetska zdravstvena organizacija je procenila da je 130 prevremeno rođenih beba u ozbiljnom riziku. O sukobu Izraela i Hamasa detaljnije govorimo u nastavku emisije sa našim gostima. Sa mnom u studiju ovoga jutra je Marko Lakić, novinar Politike. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro. A preko video poziva u emisiju ćemo uključiti i Milana Đukića, advokata koji je sa nama, dakle da, preko video veze. Dobro jutro, gospodine Đukiću, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro vama, uvaženom sagovorniku i vašim gledaocima. Ali ipak pre nego što započnemo razgovor i analizu svih najnovijih dešavanja, predlažem da pogledamo i čujemo šta je o situaciji u Izraelu rekao za jutarnji program televizije Kurir naš državljanin Slobodan Jeftić, koji već 7 godina živi u gradu Biršebe na jugu Izraela. Iz kog mesta nam se javljate i da li je bilo skorijih nemira i napada? Mi smo navikli ovde već na to, mislim, i u Srbiji, dok sam živeo, bombardovanje NATO-a, ratovi Bosni i ovo i s Hrvatskom i šta je sve bilo. Tako da sam ja naviknut na situaciju, Izraelci isto. Samo ovaj put problem je bio zbog samih terorista što su ušli u teritoriju Izraela. Ofakim grad koji je napadnut je na 15 minuta vožnje kolima od mog grada. Da li izbegavate odlazak van kuće? Gde najčešće provodite vreme tokom rata? Trenutno je mirno ovde u gradu. Preporučuje se da se ne izlazi napolje toliko, osim ako baš ne morate, supermarket, da se kupi hrana, šta vam treba. Škole trenutno ne rade. Pokušali su da vrate škole, ali zbog trenutno stanje rakete i dalje se lansiraju ovde, padaju, tako da studenti obavljaju preko Zooma njihove nastave. Opišite trenutak kada se začuju sirene, kada se dogodilo da ste čuli upozoravajuće alarme? Subota jutro, negde oko 6, su krenule prve rakete. Mene je žena u tom trenutku probudila, ja sam se onako cimuo, nisam znao da li sanjam, šta se dešava. Malo mi je trebalo vremena, srećom mi smo na minut od rakete, minut vremena imamo da reagujemo, da se sklonimo u sigurnu sobu. I ja sam ustao, krenuo u sigurnu sobu i vratio se u krevet. Posle, čim prođe minuta, uglavnom čuju se bombe kako padaju i mi se vratimo nazad da spavamo. Nije prošlo 2 minute, opet alarm. I tako je trajalo satima. Ja sam na kraju samo prešao u sigurnu sobu da spavam i to je to. Probudio sam se negde oko 2 popodne i video na vestima šta se u stvari dešava. Nisam ja bio svjestan, sam mislio to je ono regularno ratovanje sa Gazom. Oni šalju rakete, IDF i bombarduje i to je to. Bude nedelju dana, oni odu do Egipta, traže za primirje, pošto su istrošili resurse za slanje raketa i to je to. Ali ovaj put je drugačije. Ovo što se desilo trenutno je ono što sam se i bojao da će se desiti. Da li ste planirali da se vratite u Srbiju za vreme rata? Hteo sam da vratim se u Srbiju, čisto da ne budem u toj situaciji. Mislim, nema problem ni da ostanem, ali znate, sva ta situacija, alarmi, ne možete da se krećete toliko. Crnilo, to je sve nekako crnilo oko vas, tako da nema tu neke velike pozitive. Izraelci, većina Izraelaca nema gde ni da ide. Rečeno nam je samo imate redovne letove, takva je situacija da ja ne mogu da kupim kartu nedelju dana unapred, jer ja ne znam šta se dešava sutra. Ja bih platio i za kartu, nije meni problem za to. Problem je bilo da se nađe mesto, znači karte su išle, kupovane su
takvom brzinom da ne možda poverujete. To je za nedelju dana unapred su karte bile pokupovane. Bili su letovi sa presedanjem. I nekako sam uspio da nađem kartu prošli četvrtak. Da, prošli četvrtak sam uspio da nađem kartu koje su bile astronomalno velike. 1500 dolara sam dao u jednom pracu za mene i ženu. Za kartu. I nije bio direktan let. Išlo se do Mađarske i od Mađarske je trebalo da letim za Beograd. U francuska kompanija, mislim, Ryanair je trebala da nas voze. Let je bio prekinut jer su krenuli iz, jer je Hezbola slala rakete, nemam pojma. Gađali su Haifu i onda su bili prekinuti letovi. I tako da mi je ceo put otkazan bio. Koliko mislite da će još potrajati ovo ratno stanje i ima li šanse da dođe do primirja? Misle da će biti neka invazija na Gazu, na ovo, to će sve da potraje dosta, dosta vremena. Ovde se čak priča možda i do godinu dana da će da bude rat. Situacija je komplikovana, nije to, mislim da većina stvari nije ni podeljena u medijima, mi pratimo vesti preko uglavnom, ja lično preko Telegrama imam grupe, malo je kontent crnji nego što se predstavlja u vestima regularno. Tako da priče samih ljudi, bolničara, vojnika, šta se sve dešava, katastrofa, ovo je katastrofa. Mislim da Izrael trenutno u ovoj situaciji ne može otići nikakvog primirja, neće biti sa Hamasom, ovo će se gurati do kraja. Znači dok Hamas ne bude uništen. E pa dobro, hoćemo da počnemo onda, evo, gospodine Lakiću, sa vama razgovor. Mi svakodnevno u našem jutarnjem programu imamo ovakve intervjue i svedočenja, uglavnom iz Izraela, i odgovori su uglavnom slični da će ovaj sukob potrajati, i evo i ovo sada što smo čuli u zaključku razgovora, da će Izrael ići do samog kraja, odnosno do potpunog uništenja Hamasa, to je nešto što izraelski zvaničnici takođe govore. I koliko je nezahvalno sada u ovom trenutku govoriti o tome koliko ovaj sukob uopšte može da traje? Nije bitno koliko će on trajati, bitno je koliko će biti njegova cena. Ako ovako Izrael nastavi, pogledajte, ja pravda kažem, ovaj momak baš dok je govorio onako, nekako ostaje utisak na mene, što kaže, to će trajati. To će biti na kraju 20 do 50.000 mrtvih, vidite. Sve ovo je bilo očekivano i bilo je pitanje samo kada će se dogoditi. Mi nismo bili spremni na načine na koje će se to dogoditi. Nismo bili spremni da će teroristi prvo probiti ogradu, oteti one ljude i življavati se. To ja lično nisam bio spreman. Mislim da ni Izrael nije bio spreman i ostatak sveta. A pravo da vam kažem, nisam bio spreman i ovakav odgovor. Ako Izrael nastavi ovako, neko će morati da odgovara za masovne zločine. Znate, mislim, ja pretpostavljam da je ta zadnja cifra je bila otprilike oko 5000, ali tako, mrtvih. Ja mislim da će, ako se nastavi ovako, na kraju će biti od 20 do 50.000 mrtvih. Znate, da li neko ima pravo da ponese tu odgovornost i da li će iko za to odgovarati? Pazite, ne pričam sada niti o Izraelu, niti o Palestini, to su ljudi. Ovo je prvi rat, pravo da vam kažem, ove vrste, odnosno ja ću povući paralelu. Nešto slično, ja mislim da sam, onako da kažem, video, da sam sreo, da se događalo evo u Varšavi, upravo kada su Jevreji bili u getu, kad su podigli ustanak, kad su Nemci išli sistematski i rušili blokove zgrada da bi smanjili taj, da kažem, taj prostor gde su bili ti hrabri Jevreji koji su podigli jednostavno ustanak, više shvatili su da više nema otpora. Bojim se, pravo da vam kažem, da će se to na kraju, takav scenarijo, preliti na Palestince. Nebitno da li su oni muslimani ovakvi, onakvi, koje su vrste. To su ipak ljudi, znate kako, ja ne mogu da shvatim kada neko gađa tu zgradu i kaže ta zgrada ima osam spratova. Neka su prva tri sprata Hamas ili poslednja tri sprata. Pa ko je između? Mislim, verujte da ja ovakav rat još nisam video. I niko ne razmišlja o tome. Izrael trenutno ima odrešene ruke. Međutim, ponaša se na neki način kao Amerika posle 9. septembra, kod prilike ajde mi taj, da kažemo, tu frustraciju da izbacimo negde, napali su Irak i niko nije odgovarao za ono što se desilo u Iraku. Irak je danas jedna razorena zemlja, ali zar je to bitno u odnosu na one žrtve koje su preživjeli, ili tako?
Kao što nije Izrael ni do sada uspeo da pobedi Hamas, evo ovaj momak je upravo pričao o tome, kaže tamo su svakodnevna bombardovanja, razni mislim i to kad pričaju, taj, kažu povukli su, osnovali su taj štab kao za neutralisanje, pa nije ovo 72. ili 70. godina, nisu to oni filmovi hollywoodski da oni one nose na velike kragne, retro i putuju i pucaju, jel tako, i bijaju jednog po jednog Palestinca. Ne, ovo je 21. vek i to nije moguće na taj način, ostalom pravo da vam kažem, posle ovoga, ako je bilo tipa 10.000 pristalica Hamasa u Gazi, posle ovoga bit će ih 100. Ja sam siguran bit će ih 100.000. Tako da iskreno kažem, mislim da Izrael ne zna šta radi, nema tu izlaznu strategiju, ne znam kako misle da oslobode te ljude. Mislim, koji su tamo zauzeti, ti taoci, znate, mislim, niko neće reći, evo, mi ćemo vama da se brinemo i sad ćemo i vas da pustimo u jednom trenutku. Vidite, Hamas mora biti pobeđen. Hamas nije demokratska stranka. To je ono što izgleda, ne postoji odgovor na to pitanje od strane ni većih sila. Hamas su militantni ekstremisti. Oni nisu došli na vlast izborima. I mislim da su najveći žrtve upravo taj palestinski narod. Ja kažem, oni stoje između Hamasa, ekstremista koji ne razmišljaju o svojim posljedicama, i Izraela koji ne bira sredstvo kako da se, da kažem, osveti da reši svoju frustraciju. Mislim da je u ovom trenutku to više frustracija nego to što je to neki plan. Ako uđu kopneno u taj deo, znate kako, zamislite vojnika koji ima možda 20 godina, koji nosi na sebi 40 kg opreme i koji, evo, recimo, trči kroz ovakve ruševine i neko komu istrči u civilu. Hamas nema uniforme. Vi ne znate u koga da pucate. Jer taj, ako, recimo, nema pušku u ruci, on nije, ili tako, Hamasovac, on je civil. Vi ne biste smeli da pucate. Šta ako on stavi pušku ovako pored iza zida i on je civil, uzme pušku, misli, to je, evo ovako, znate, to je jedan trenutak. To je veliko, veliki stres i naprezanje psihičko i svake vrste na te izraelske vojnike. Pa neće oni baš onako biti selektivni u potrebi vatrenog oružja. Gospodine Đukiću, evo kada smo se već dotakli tog pitanja kopnene ofanzive, pretnje od strane izraelskih zvaničnika i dalje traju, međutim odlaže se taj početak kopnene ofanzive. Ono što je ministar odbrane izraelski rekao da će to svakako biti kombinovani napad sa kopna, mora i vazduha i rekao da će biti smrtonosni napad. Međutim, iz Vašingtona, kako evo piše i naš list, traži se od Izraela da ne kreće u rat na dva fronta, traži se na neki način da se odloži ta kopnena ofanziva. Kako vidite u ovom trenutku ulogu Vašingtona? Da li mislite da pokušavaju da dovedu ovu situaciju do deeskalacije? Siguran sam da Vašington pokušava na svaki način da sa Izraelom i drugim partnerima u arapskom svetu ovu situaciju prevaziđe, da ona ne eskalira u neki mnogo veći rat čije posledice ne bi mogli da predvidimo. Izrael je pretrpeo žestok udarac i svi smo bili svedoci užasnog terorističkog napada sa jezivim žrtvama i u svakom smislu on, dakle, ima pravo na odgovor koji je naravno u skladu sa međunarodnim humanitarnim i ratnim pravom. Ovi odgovori i broj žrtava u Gazi govore u prilog tome da to sigurno nije baš skroz, dakle, selektivno bombardovanje, već naprotiv. Dobra je vest da se njihova kopnena ofanziva odlaže i nadam se da će se u naredne dve nedelje to isto na neki način odlagati, a da će umeđu vremenu biti nekog rešenja za jedan broj talaca. To neće rešiti ovaj sukob i neće ga završiti, ali bi moglo da dovede do toga da se ipak situacija malo, ako je, može tako se kaže, relaksira. Izrael, s obzirom da je on država, a Hamas politička organizacija sa vojnim krilom koja upravlja Gazom, imaju potpuno različite pozicije. Hamas, sve ono što su norme međunarodnog prava, ne zanima, jer u prirodi te organizacije, naročito njenog vojnog i onoga što je proglašeno teroristički deo, to njih uopšte ne zanima i ne može ni na koji način da ih se tiče. Izrael o tome kao država mora da vodi računa i prema onome kako izveštavaju javno svaki dan, oni za svaki svoj potez pokušavaju, dakle, da to stave u kontekst onoga što je međunarodno humanitarno ratno pravo, pozivaju stalno civile da se evakuišu, da se odvoje od onoga što su borci Hamasa. Hamasu to naravno ne pada na pamet, jer upravo taj civilni faktor, neka vrsta živog štita je za njih garancija da ih Izrael ne bi nekim ono napalmom verovatno sravnio sa zemljom. E sad, vi ste pominjali interesantnu situaciju i ono što je akcija Mosada i Shin Beta. Mosad i Shin Bet imaju i najtežu hipoteku ovoga što se desilo, jer na njihovu
na njihovu savest pada to što nisu uspeli da na odgovarajući način preduprede, obaveštajno reaguju i izraelskim odbrambenim snagama, dakle, daju informaciju da se ne desi ono što se 7. oktobra desilo. Pominjali ste operaciju Božji gnev. Sve operacije koje Izrael sprovodi nakon arapskih napada se u stvari zovu bilo Božji gnev, bilo ona čuvena plodovi gneva. Ova se, kao što znate, zove gvozdeni mačevi, a u suštini se podvodi pod Božji gnev. Vratit ćemo se samo za trenutak u 1972. godinu, ono što se dešavalo posle napada u Minhenu. Tada je Izrael rešio da se sa svima onima koji imaju neposredne, a i posredne veze sa napadom, otmicom i ubistvom njihovih sportista razračuna. I oni su to temeljno radili. Tada je premijerka bila čuvena Golda Meir, koja je tu operaciju lično, sada je to poznato, nadzirala. U toj operaciji ubijen jedan broj oni koji su učestvovali u napadu u Minhenu, ali je ispostavilo se kasnije ubijen jedan broj lidera, dakle, palestinskih, koji nikakve veze sa napadom u Minhenu nisu imali, ali su bili funkcioneri odgovarajućih organizacija. I poznato je i to da je u tom gnevu koji se desio, jedan od poslednjih sportista za koje su tvrdili da je, dakle, osvećen i da su oni koji su učestvovali u njegovom ubistvu i organizovali ga, dakle, kada se to desilo, majka njegova tvrdi, a to je i dokumentarno zabeleženo, da je pozvao telefonom ženski glas koji je rekao da je upravo njen sin osvećen. Ona je godinama posle toga tvrdila da je lično pozvala izraelska premijerka tada Golda Meir. Dakle, Izrael ima vrlo jasnu i snažnu strategiju da ništa ne prepusti slučaju i meni bi bilo jako čudno i neverovatno da svi oni koji su zabeležili kamerama svoja nepočinstva i zverstva od onog pikapa sa onom devojkom u nekoj perspektivi ne dođu pod udar izraelskih službi i njihovih specijalnih jedinica. To bi mi prosto delovalo neverovatno. Nažalost, u toj operaciji gneva, kao što je moj uvaženi sagovornik pominjao, strada i stradaće veliki broj nedužnih civila zbog onoga što je, dakle, priroda Gaze, malo prostora prenaseljenog, i nadam se da će, dakle, i Sjedinjene Američke Države i svi drugi pronaći nekakvo rešenje da ovo ne stane, ali makar da se intenzitet svega onoga što se dešava zaustavi, jer to će zaista eskalirati sa velikim brojem žrtava i velikim brojem civilnih žrtava. Ali mi ne pričamo trenutno prethodnih dana o tome kako da se to zaustavi, nego stižu pretnje i iz okoline. Evo, gospodine Lakiću, dakle, mi smo prethodnih dana pričali o tome da li u ovom trenutku ima objektivnog razloga za proširenje sukoba, uzimajući obzir sva ona upozorenja koja stižu i od strane Irana, i od strane Libana, i vidimo kakvi su odnosi sa Hezbolahom, i vidimo, dakle, tu razmenu vatre sa obe strane. Je li ima sada u ovom trenutku tog rizika? Hezbolah nije nešto sa čim Izrael ne može da se izbori. Znate, nije. Izrael je toliko vojno superioran da on, s kim god da vodi rat na tom prostoru, on, ja sam prilično siguran da će izaći kao pobednik. Znate kako, mislim, priča se o tom proširenju sukoba generalno otprilike muslimani protiv Jevreja. Tako da pojednostavim, muslimani nemaju trenutno oružje. Znate, evo sada je Saudijska Arabija upravo u postupku zamene, odnosno kupovine 80 aviona Rafal francuski, zato što Nemačka nije dozvolila da zbog ubistva Kašogija kupi evropski avion Tajfun. Svo to oružje tamo na Bliskom istoku, i da kažem, te neke vodeće zemlje, to je zapadno oružje. Oni ako bi ušli u sukob s Izraelom, oni ne bi imali gde da kupe delove. To su ipak sve upravo, da kažem, zapadna tehnologija. To nije moguće. Međutim, znate kako, suština celog problema koju svi nakon nekog propuštaju da ukažu na to, to je generalno palestinsko pitanje. Taj narod tamo ima svoju državu. Apsolutno svoju državu, koju nisu u stanju. To je, znači, jedno pitanje je pitanje državnosti. Drugo pitanje je, znači, jevrijski doseljenici na zapadnu obalu koji svakodnevno smanjuju taj prostor. I znate kako, ovo je otprilike izraelska taktika, se svodi kao, eto, kao sačekat ćemo da se sneg u proleće otopi i bit će manje palestinaca i problem će nestati samo od sebe. Gazu ne možemo da obrižemo. To je ipak 2 miliona ljudi, niti neko može da ih raseli, niti može Nemačka
kad ih kaže evo dođite svi ovde, radit ćete svi u, jel tako, u pogonima nemačke industrije. To je suštinsko pitanje. Znate, kada, interesantna je ta priča za 72. godinu, naravno, možemo dosta da izvučimo i da naučimo iz nje, ali ovo je 21. vek. Koliko ima palestinaca više u Nemačkoj, Francuskoj, u Beču, jel tako, mislim. Ja mislim da Jevrejima neće biti tako prijatno, pravo da kažem, da se šetaju predgrađima, ne mora predgrađima Pariza, jel tako, ali više ni centrima tih gradova. Zato što to je generalno jedna strašna frustracija koja, znači, iz ovog problema ja se bojim da će samo izaći veći problem. Znači, dok se neko u svetu ne sedne i kaže hajde da nađemo neko, da probaju da nađu neko drživo rešenje za tu Palestinu, mi ćemo ovo opet, kroz 5 godina će ovo, jel tako, eskalirati. Jer ne zaboravite jednu stvar, zašto se ovo desilo? Uzrok ovoga je, znači, prvo pandemija korone, koje je pitanje Palestina, mislim, generalno sve probleme u svetu gurnula u neki drugi plan i posle toga je počeo rat u Ukrajini koji je takođe opet ovo ostalo u senci i ja mislim da je primarni cilj Hamasa je bio da upravo skrene pažnju na taj problem. Mislim, Izrael se očigledno ušuško, što kaže sagovornik, znači, Mosad i ti, znači, te bezbednosne službe Izraela snose strašno veliku odgovornost, mada evo već postoje sada već, da kažem, teorije zavere da su možda čak neki na vrhu izraelske države i znali da postoji ovakva opasnost, ali da su negde, da kažem, tendenciozno dozvolili da progledali kroz prste, zato što je Izrael već dugo u unutrašnjoj krizi. Suštinskoj krizi, jer kada, recimo, elitni deo tog društva, to su vojni piloti, kažu da neće da lete zato što se ne slažu sa nekim zakonskim izmenama, to govori o tome koliko je to, da kažem, to društvo u kom problemu. Međutim, znate kako, sad ne bih ja verovao u teorije zavere, možda to ima istine, možda nema, ali ja pretpostavljam da prvo neko mora da prekine bombardovanje, da oni pustite taoce, da uvedu neki moratorijum i da oroče recimo na mesec, dva i da kažu hajde da probaju da sednu. Eto, Vašington bi recimo mogao, pošto je Rusija trenutno u dubokoj defanzivi, nestala je sa političke mape sveta, ali recimo da li Vašington, da li Francuska, da li Nemačka, da li možda neke blisko istočne velike zemlje, tipa Egipta ili možda čak Saudijske Arabije, bi mogli da pokrenu neku mirovnu konferenciju i da kažu hajde sada posle ovoga da sednemo i da postavimo neke osnove za neki dugotrajni mir. S druge strane, Biden je rekao da razgovori o prekidu vatre su mogući samo ako Hamas oslobodi taoce. Dakle, to je prvi uslov, pa onda da se prekine vatra, pa onda da se sedne za sto da se pregovara. A čuli smo u toku jučerašnjeg dana od parola militantnog krila Hamasa da su uz posredovanje upravo Egipta, ali i Katara, puštena još dvojica zarobljenika iz pojasa Gaze. I rečeno je da je to trebalo da se dogodi još u petak, međutim da Izrael je odbio da ih prihvati. Kako vi, gospodine Đukiću, vidite sada tu situaciju ili razrešenje tog problema sa taocima? Šta bi trebalo da bude prvi korak kako bi došlo do, evo, makar nekog opet primirja? Ta situacija sa taocima je na početku delovala zaista užasno, kada je isti taj Hamas najavio da će na svakih sat vremena ubijati taoce i drago mi je da su Egipat, Katar i druge zemlje koje na Hamas imaju uticaja uspele to očigledno da zaustave, jer to je bio siguran put u apokalipsu, za koju ne znači da će biti izbegnuta, ali ta najava je delovala prilično sigurno i očigledno je diplomatska aktivnost iz Sjedinjenih Američkih Država, pa i evropskih zemalja, Nemačke pre svega, dovela do toga da Hamas počne pušta taoce, oni koji su naravno stari i ozbiljno bolesni, o kojima ne može se brine, i to je dobra poruka. Naravno da će u svakoj situaciji Hamas koristiti taj medijski prostor u kome, dakle, pokazuje svoje drugačije lice puštanjem talaca i optužiti Izrael da su ti ljudi mogli još mnogo ranije da dođu kuće, ali da on iz nekog razloga nije hteo da ih prihvati ili nije hteo da učestvuje u tim razgovorima. A ovde je mnogo važno pitanje ko će dobiti ili imati simpatije svetske javnosti za ono što radi. Posle teškog udarca i užasnog terorističkog akta sa jezivim scenama koje smo videli, to je svakako bilo na strani Izraela. Međutim, kako vreme prolazi i kako se gomilaju žrtve u Gazi i kako imamo ovu situaciju sa 130 beba, i eto, da i odavde uputimo apel svima koji mogu da odlučuju o tome da pomognu da ta deca prežive, ta nedužna deca da prežive, jer ništa nije vredno toga u
dakle, u nekakvom istrajavanju blokade, a da stradaju deca, to bi bio užasan greh i užasan zločin, koji ni Izraelu svakako ne treba. Dakle, ta situacija sa svetskim javnim mnjenjem onda počinje da se menja i sada ljudi uviđaju kolike su palestinske žrtve i to nekih ono, i nevinih palestinaca koji apsolutno nikakve veze sa onim što je Hamas radio ili radi nemaju. I zbog toga je upravo, dakle, kao delić te ratne propagande, a znamo da u ratu istina obično prva strada, posebno u tom propagandnom gde je retko ima, zato to Hamas radi i pokušava, dakle, teret svega onoga što dešava i što će se dešavati u stvari prebaci na Izrael i trudi se da vestima koje emituje iz Gaze u stvari zatrpa ono što je bio njihov prvi korak i objektivno uzrok za sve ovo što se dešava, što naravno ne može da opravda ni prekomernu upotrebu sile, ni bombardovanje civilnih ciljeva, ni civilne žrtve. Gospodine Lakiću, videli smo kako su Sjedinjene Američke Države reagovale odmah po izbijanju ovog sukoba i evo dotakli smo se malo čas uloge Irana u ovom sukobu. Ministar spoljnih poslova Irana rekao da je američka vojna podrška Izraelu zapravo proksi rat koji vodi Izrael u ime Sjedinjenih Američkih Država. Je li imate utisak sada da je nekako previše spoljnih faktora uključeno u ovaj sukob? I kakva je onda zapravo uloga Sjedinjenih Američkih? Ma nije, sve je očekivano, da kažem nešto. Mislim da Amerika bi možda čak pre pristala i da izgubi Havaj, da kažem, neku svoju teritoriju, nego da dozvoli da Izrael bude poražen i da Izrael nestane. Pravo da kažem, ono što kažem, ono, u Vašingtonu je bezbednost Izraela na možda najvišoj, da kažem, lestici, odmah možda posle te, kažem, generalno američke bezbednosti od nuklearnog nekog udara ili nečega. Zna se, apsolutno, mislim, su podeljene su uloge i pre nego što se ovo desilo, mogli smo da razgovaramo o tome. Amerika je poslala dva nosača aviona upravo kao poruku Turskoj i Egiptu. Saudijskoj Arabiji ne toliko. Saudijska Arabija nije toliko vojno jaka. Da, otprilike, ostanite sa strane, ne mešajte se ovo. Što se tiče Irana, Iran je stari, da kažem, ono, to su tradicionalni neprijatelji, apsolutno je bilo očekivano da će tako reagovati. Izrael i Iran imaju nerešene, da kažem, te odnose. Čak da kažem, oni su u stvari glavni neprijatelji, jer i ne zaboravite, Izrael ima nuklearno oružje, pretpostavlja se da Iran ima nuklearno oružje i to je u principu, da kažem, taj generator te neke možda i nestabilnosti velike koje bi mogla da se dogodi na u tom delu sveta. Na YouTube-u postoje već filmovi snimljeni, da kažem, te razrađene projekcije. Šta bi bilo ako bi Iran, recimo, nuklearno gađao Izrael? Šta bi bilo ako bi Izrael nuklearno gađao Iran? Znate kako, ja ne verujem da će doći do tog nekog velikog... Juče sam baš nešto raspravljali, kažemo, šta bi moglo da se desi da dođe do sveopšteg islamskog ustanka protiv, da kažem, Amerike i ostatka sveta, pa je to recimo kada bi Amerikanci gađali sve te, tako, gradove i, da kažem, sveta mesta u Saudijskoj Arabiji, ali to je isključeno, nema razloga za to. Ovo je ipak jedan lokalizovan problem, ali, kažem, sve ovo se dešava zbog toga što se svet ne bavi suštinskim pitanjem, to je Palestinom. Evo, gledajte, Egipat i Izrael koji su ratovali toliko puta u istoriji, Egipat stoji sad apsolutno van strane i vrlo je kooperativan. Znači, evo, u Turskoj je izbilo, da kažem, došlo do velikog gneva naroda. Ipak Turska se ne meša u ovo. Sirija je nestala, znači, da kažem, deaktivirana je vojno posle, kažem, kao neka značajnija činjenica u tom delu sveta nakon građanskog rata. Ovo je ipak jedan, da kažem, lokalizovan problem, ali, kažem, svi apsolutno zanemaruju suštinsko pitanje. Ne možemo mi da govorimo, jer, znate kako, i kad se stavi tačka u jednom trenutku i ovo više ne bude, da kažem, vest, šta će posle toga biti? Da li će taj problem biti rešen? Neće to, znate, u nekom segmentu to me podseća na Kosovo. To je ono što Evropa gura glavu ili tako, otprilike, neće, apsolutno ne želi da čuje srpske stavove, ili su to otprilike jednostavno oni već zaveli negde dole i sad čekaju samo da to otprilike da vreme uradi svoje. Pa vreme da uradi. Tako da, ako se ne pozabave suštinski time, ponovo će to biti, znate, mislim, ponovo će se to eskalirati, da li na ovaj ili onaj način, nije to više scenarijo. Znate, kad Izraelci kažu da se preda Hamas, pa ne znam, nekih ima tamo 5.000, 10.000, vi možete da zamislite da oni sad izađu i kažu, mi smo se predali. To tako jednostavno ne ide, ali to je neki, pravo da kažem, prilično populizam na prilično niskom nivou. I ovo što je Blinken rekao prethodnih dana, čak i da se Izrael obračuna sa Hamasom i da Hamasa više nema u pojasu Gaze, on je rekao da Izrael treba da smisli strategiju ko će onda vladati Gazom posle Hamasa. Pa naravno, ali vidite,
prvo, da bi uopšte stigli do toga, moramo da znamo šta su uslovi. Ja stalno vraćam na početak. Osnovni problem je to palestinsko pitanje. Vi možete da sredite Gazu i da Izraelci sutra prestanu da bombarduju i da oni poprave tako te srušene zgrade i da taj narod proba to da zaboravi. Ali ako sa zapadne obale dođe vest da je recimo opet oteta zemlja, da su se dosiljnici pucali i upili 4 Palestinca, to se preliva. Znači, to je ono jedan ping-pong koji ne može da se reši. Da. Jasno. I evo, gospodine Đukić, onda slično pitanje i za vas. Jasno nam je da konflikt ovaj suprotstavlja izraelske zahteve za bezbednošću u regionu protiv palestinskih aspiracija za sopstvenom državom. Međutim, znamo da je Izrael od prvog dana protiv sprovođenja odluke Ujedinjenih nacija o stvaranju dve države. Šta je onda, evo, prema vašem mišljenju, trajno rešenje koje bi na neki način uspelo da zadovolji obe strane? Jer postoji kompromis koji bi mogao da se pronađe. Da, pa ne znam, ono, verujem da bi neko mnogo pametnije od mene to rešenje smislio sve ove godine. Dakle, kao što znamo, 1948. godine Ujedinjene nacije su, dakle, dozvolile stvaranje jevrijske države, ali i palestinske države istovremeno. Palestinsko pitanje nije rešeno i unutar palestinskih organizacija, dakle, postoji razlika. Ona se naročito videla kada je PLO, koji vodio Yasser Arafat, a sada njegov politički naslednik je Fatah, je dakle u nekom momentu probao da napravi kompromis i napravio, kao što znate, kompromis sporazumom u Oslu i Vašingtonu, gde su i jedan i drugi lider koji su taj sporazum potpisali, i Yitzhak Rabin i Yasser Arafat, kasnije očigledno glavom platili taj kompromis, ali su stvari nekako išle napred. Tu je došlo i do raslojavanja i upravo se tu pojavljuje Hamas. Dakle, Fatah je prihvatio da izraelska država može postoji u nekom obimu i da time ne ugrožava ono što bi bila palestinska država, a Hamas smatra i dalje i ima onu staru teoriju da izraelska država ne sme i ne može da postoji i da dok se Izrael i Jevreji ne sjure u more, kako oni to kažu, tu kompromisa nema. Upravo ono što je pričao Blinken, da Izrael treba da smisli ko bi bio njegov kooperativni partner, to tako ne ide. To ne ide ni u nižim razredima osnovne škole, a kamoli između dva naroda pre svega, pa onda i države u nastajanju, koje imaju užasnu tradiciju sukoba i bogato su jedni drugima pokazivali mržnju. Sigurno je da bi neko kooperativniji, kao što je nekada bio Fatah, a verovatno se Izraelcima mogao da razgovara i ukoliko bi Izrael od Sjedinjenih Američkih Država bio nateran u perspektivi neke nove kompromise, to bi možda mogao da bude neki put. Ali sada i u ovim uslovima i ono kako sad stvari stoje, to izgleda prilično neverovatno. I ono u čemu se slažem, i više puta sam to govorio sa mojim uvaženim sagovornikom, ova situacija samo dodatno ekstremizuje i Palestince koji su u Gazi, i Palestince uopšte, ali i posle ovih napada, naravno, Jevreje. I vi sa jedne i sa druge strane imate, dakle, ljude koji su ili ekstremisti, desni, teroristi, ili krajnje desnu priču u izraelskoj vladi, koja u ovim i ovakvim situacijama se politički najbolje snalazi i nisu neko ko bi pravio bilo koju vrstu kompromisa, bez da moraju. E da vidimo samo u perspektivi da li će da moraju i da li će svi oni faktori koji na to mogu da utiču jedne i druge tome moći da privole. To je nekako početak i kraj priče. Jasno. Hvala vam, gospodine Đukiću, na izdvojenom vremenu za ovo uključenje i razgovor. I hvala vam, gospodine. Hvala vama. Lakić, ste bili gost redakcije. Prijatno. Nastavljamo dalje, ali ostajemo negde u okvirima zapravo svega onoga što je izazvao ovaj sukob Izraela i Hamasa. Evropa je u sve većem strahu od mogućih napada terorista, a opasnost je prisutna i na Balkanu, gde trenutno operiše 20 ekstremističkih ćelija džihada. Cilj su im teroristički napadi širom Evrope. Ova upozorenja stižu od italijanske obaveštene službe. Grupacija džihada najviše ima na teritoriji takozvana Kosova, Albanije i Bosne i Hercegovine, ali postoje i u Crnoj Gori, Užoj Srbiji i Severnoj Makedoniji, upozorila italijanska obaveštena služba. One predstavljaju, kako se tvrdi, inkubator pretnji bezbednosti čitavoj Evropi. Samo prošle godine balkanske puteve je prešlo skoro 150.000 migranata. Od januara do avgusta ove godine stiglo je 52.000 novih. Prolaze utabanim kopnenim putevima i preko grupa za trgovinu ljudima,
lako stupaju u kontakt sa ekstremistima. Njihove etničke pripadnosti su različite od Pakistanaca do Nepalaca, ali ima tu i drugih nacionalnosti, posebno iz Severne Afrike. Takva heterogenost odgovara podjednako raznolikom kriminalnom miljeu, upozoravaju obaveštajci i napominju da su države regiona već alarmirane ovim podacima. U Sloveniji je bivši premijer Slovenije Janez Janša uzburkao javnost pozvavši ljude da se naoružaju. Đavo je odneo šalu, naoružajte se, legalno. Pritisak masovnih ilegalnih migracija radikalno razara postojeći način života u EU i jača militantna, preteroristička jezgra u evropskim metropolama. Nekada sigurni i uspešni gradovi beleže neviđeni porast kriminala. Tu, nažalost, spada i Ljubljana. Poslednjim upadom palestinskih terorista u Izrael još jednom je potvrđeno koliko je važno da narod bude dobro i legalno naoružen. A kako će Evropa sada pokušati da reši ovaj problem i koje će mere preduzeti, pričamo sa našim sagovornicima u nastavku jutarnjeg programa. Peti mandat. Razgovor o ovoj temi počet ćemo upravo od poziva bivšeg slovenačkog premijera Janeza Janše na naoružavanje. Moj sagovornik u vezi sa ovom temom će biti Vladimir Kokanović, kojeg uključujemo preko video poziva, predsjednik Saveza Srba Slovenije. Gospodine Kokanoviću, dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro i hvala vam naravno na pozivu i hvala što je pomno pratiti situaciju u samoj Sloveniji. Pa ovaj poziv koji je Janša uputio je podigao prašinu, ali evo da nam vi malo rastumačite šta je zapravo bio povod za ovaj poziv i kako je ovo shvaćeno u slovenačkoj javnosti. Protest je usledio odmah nakon poziva, usledio odmah nakon protesta podrške Palestini koji se dogodio u centru same Ljubljane, gde je pomenuću i uhapšen jedan momak zbog potencijalnog bombaškog napada, koji taj momak zapravo ima oko 20 godina. Nakon toga bilo je brojni situacija u kojima su se ljudi u automobilima vozili i puštali versku muziku i na taj način uznemiravali i uopšte i plašili građane Ljubljane. Konkretno jedna situacija desila se u jednom naselju ljubljanskom koji se zove Vič, gde su se momci zatvorili i kasnije odbili da sarađuju sa policijom i sve vreme puštali su tu versku muziku i na taj način se trudili da pruže podršku Palestini. Nakon toga Janez Janša na svom nalogu na sadašnje X, nekadašnje Twitter mreži, objavio je da je đavo odneo šalu i pozvao stanovnike Slovenije da se legalno naoružavaju. Dakle, to je ipak bio jedan moment, odnosno taj termin legalno koji je on upotrebio, ga je možda abolirao od daljih napada, pravnih nekih konsekvenciji. Ipak ono što moramo napomenuti, naravno da je to jeste uzburkalo širu slovenačku javnost, da se odmah oglasila vladajuća koalicija koja je to apsolutno osudila, ali ono što se ipak mora primetiti jeste da je to zapravo jedan standardni oblik obraćanja Janeza Janše svojim upravo biračima, na taj način trudeći se da mobiliše svoju političku bazu. Kao što sam napomenuo, ta reč legalno njega je spasila od daljih nekih pravnih konsekvencija, ali svakako sada se u slovenačkoj javnosti debatuje koliko je ta njegova izjava bila zapravo i moralna. Ali ono što je ovo pokrenulo kao jedno važno pitanje jeste dodatno investiranje u vojsku i policiju, naročito nakon ovih sada rusko-ukrajinskog sukoba gde je slovenačka vlada donirala velika i vojna sredstva ukrajinskoj strani i na to su mnogi sada upozoravaju da Slovenija ipak mora dodatno da se naoruža, odnosno da dodatna sredstva uloži u svoje odbrambene kapacitete. Naravno, u slovenačkoj javnosti zapravo nakon sada ovakvog istupa Janeza Janše, bivšeg premijera Slovenije, postavlja se pitanje koliko je on zapravo zabrinut za bezbednost stanovnika Slovenije i uopšte da li ili je ovo zapravo samo bilo obraćanje sobstvenim biračima, odnosno jedno mobilisanje u sred jedne veoma, ja ću vas upoznati sa time, velike političke borbe koja se trenutno vodi u Sloveniji, koja je zapravo izazvalo veliku političku, reći ću zapravo veću političku nestabilnost od one koja je bila pre formiranja ove sada vlade. Poslednja afera desila se jutro, stavimo reći politička jedna afera, gde se u javnosti pojavila jedna dosta interesantna informacija da je premijer Slovenije Robert Golob tražio ostavku Urške Klopočić, koja je predsjednica slovenačkog parlamenta, a koja je zapravo i potpredsjednica Roberta Goloba u stranci iz koje on dolazi, stranke Sloboda
slobodarskog pokreta. Ono što je takođe interesantno ovde jeste, a ima veze sa ovom celom pričom, jeste da je ovaj rat između Izraela i Palestine zapravo doveo i do određenih neslaganja u vladajućoj većini slovenačke vlade. Naime, na samom početku Tanja Fajon, ministarka spoljnih poslova Republike Slovenije, da pružila je u ime države Slovenije punu podršku Izraelu, ali ono što se odmah nakon toga primetilo, odnosno što je privuklo veliku pažnju, jeste neslaganje stranke Levice, koja je upravo deo vladajuće većine, koja se sa tom odlukom vlade Slovenije, odnosno njenom interpretacijom od strane Tanje Fajon, nisu složili, i oni su zapravo okrivili Izrael za čitav ovaj sukob i na taj način praktično možemo reći pružili podršku Palestini, i sve ovo i na ovaj način zapravo predstavlja jednu veliku političku nestabilnost, i koju, evo, stiče se utisak, Janez Janša vrlo vešto koristi kako bi dodatno uznemirio političko podneblje u samoj Sloveniji, naravno verovatno trudeći se da izazove prevremene izbore. I ono što ste u jednom trenutku i vi pomenuli, i Italiju, kada ste najavljivali ovaj sada naš set, jeste vrlo važna situacija na pograničnim prelazima, s jedne strane između Slovenije i Hrvatske, sa druge između Italije i Slovenije, i vrlo važna informacija možda i za naše građane jeste da se, dakle, ponovo granična kontrola vratila od subote između Slovenije i Hrvatske, gde se, dakle, granični policajci praktično ponovo pregledaju pasoša, i to je urađeno sve po uzoru na granicu sa Italijom. Dobro, ali evo, gospodine Kokanović, samo kratak komentar. Znamo, dakle, evo, i sada ste vi potvrdili da se sve to dešava i da su te odluke istupile na snagu. Je li onda sada Schengen ugrožen, obesmišljen? Pa, Schengen samim time, naravno, zvanično saopštenje jeste da Schengen nije ugrožen, da je takva odluka sada praktično će trajati 10 dana, pa će se onda razmatrati da li će ona biti produžena. Ali svakako, ako realno konsultujemo sve pravni čitav segment, mi možemo reći da Schengen u jednom segmentu zapravo jeste vrlo ugrožen, ali kao neki moj slobodan komentar mogu i da kažem da sam se malo i začudio zbog načina na koje je od 1. januara Schengen u Hrvatskoj stupio na snagu, kako je to olako bilo dozvoljeno, s obzirom na sukob oko Piranskog zaliva u samoj Sloveniji. Tako da ja verujem da će i Slovenija tada ovu situaciju iskoristiti da dodatno raspravlja sa Hrvatskom o čitavom ovom sukobu u Piranskom zalivu, i da neće tako olako pustiti da se ponovo situacija vrati kako je bila pre svega, evo, 10 dana, i reakcija Hrvatske bila je dosta oštrija, da je premijer Hrvatske Plenković tražio, odnosno zapravo osudio takav način uspostavljanja ponovne kontrole na pograničnom prelazu između Hrvatske i Slovenije. Zapravo tražio je da se sa time razgovara, da to bude jedan razgovor između premijera dve države, i postoji pitanje zašto oni pre toga nisu uopšte razgovarali. E pa evo, ovo će ih očito naterati da sednu za sto. Hvala, gospodine Kokanoviću, na izdvojenom vremenu za ovo uključenje. Hvala vama na pozivu. A gost redakcije je Vlade Radulović, vojni analitičar. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ja sam dala i najavu, i krenuli smo od dešavanja u Sloveniji, ali svakako ono što je bilo deo najave jeste da 20 ekstremističkih džihad ćelija trenutno operiše na teritoriji Balkana. I gospodin Kokanović je sada osvrnuo na to o čemu pričaju i pišu italijanske obaveštajne službe i prenose i mediji ovde kod nas. Koliko u ovom trenutku te grupe predstavljaju bezbednosni rizik ne samo regionu, nego čitavoj Evropi? Pa svakako da predstavljaju. Inače, ja moram samo da dam kratak komentar. Ja sam čitao taj tekst, stvari konsultovao sam se sa kolegama koji znaju italijanski. Ja ne stojim sa italijanskim baš najbolje. U tom tekstu, El Tempovom tekstu, se poziva na taj podatak iz 2015. Dakle, tada je data procena. Zašto ovo pominje? Jako je bitno. Zato što je zapravo tada Islamska država na samom vrhuncu. I tada je, odnosno u tom nekom periodu nakon toga, ali dakle u tom nekom periodu vam je i migrantska balkanska ruta takozvana na svom vrhuncu. I iz tog razloga je jako bitno imati u vidu. E sad, istini za volju, u tom tekstu se dalje kaže da se, to je su podaci jednog instituta, kaže se da se pretpostavlja da je takva situacija i danas. Dakle, broj je u suštini nepromenjen. E sada, kada su brojke u pitanju, ja sam inače po brojkama uvek onako skeptičan i treba biti tu uzdržan, pitanje je da li je to zaista tako, da li je to 20 ili je manje ili više.
jeste. Međutim, ono što je apsolutno jasno i oko toga zbora i dileme nema, jeste da mi imamo ovde i povratnike sa sirijsko-iračkog ratišta, dakle i zagovornik i pripadnik Islamske države u tom formatu, da imamo zajednice salafijske, odnosno vehabijske, koje, ajde da kažem, žive u specifičnim uslovima. Kada kažem ovde, mislim na ovaj region, odnosno na prostor Balkana pre svega. Dakle, što Kosovo i Metohija, što jug centralne Srbije, što Raška oblast ili Sandžak, kako uključujemo, dakle, i ovamo jedan deo Crne Gore, mislim posebno Plavi Gusinje, i Kosovo i Metohija sa dva kraka ka Albaniji i Severnoj Makedoniji. Dakle, ako imate to i naravno na sve to dodajte određene zajednice koje se nalaze u većim gradovima, kao što je slučaj sa Beogradom ili sa Smederevom ili sa Kruševcom, na primjer, sa Nišem. Ali evo, kada govorimo samo o Beogradu, to su podaci koji su prosto javno dostupni. Kada pratite ove stvari i onda dođete do njih, a to je recimo da postoje određene indicije da pobornici, da kažemo, tog radikalnog tumačenja postoje i na Medakoviću i Zemun polju, Ledine. Zapravo, problem u celoj priči je taj što su ti elementi koji su hteli iskoristili jako dobro romsku i aškalijsku zajednicu. I tu su napravili upliv. Ali na to se upozora već godinama. Ovo što vam ja kažem nije nikakva novost. Nije novost, da. Međutim, situaciju u široj slici komplikuje to što je ovo informacija od pre dva dana ili tri dana, sad nemojte mi dali, dva, tri dana. Po peti put je muftija Kosovske, odnosno Islamske zajednice Kosova, postao Naim Trnava. Dakle, u petom mandatu. Čovek koji je 2014. Ja ga godinama napadam. Nije me još uvek niko demantovao, prema tome mislim da su stvari jasne. 2014. bio u određenim postupcima na teritoriju Kosova i Metohije zbog toga što je izvršio imenovanje, kako oni kažu, spornih imama i tako dalje, odnosno hođa, dakle, lica koja su nedvosmisleno bila uključena u regrutaciju ili obezbeđivanje logistike za odlazak lica sa Kosova i Metohije na sirijsko-iračko ratište. Nije to slučajno. I neke džamije i u General Jankoviću, i u Prizrenu, i Đakovici, i Gnjilanu, dakle, bilo je peti put se njemu na neki način daju odrešene ruke. Čini mi se pre tri dana, tako nešto, u petom mandatu. Tako da, kada imate tu takvu situaciju, ne kažem ja da sada on stoji iza toga. Ja te informacije daleko od toga nema. Ali teško je da tu postoje neke slučajnosti. Pa znate šta, činjenica je ne pokrećete, naročito kada je situacija na Kosovu i Metohiji tako kako jeste, pa ne pokrećete vi to bez razloga i protiv takvog lica, koliko god to bilo po meni komično šta njihove privremene institucije dole rade, ali ajde, dobro. I Vlade, ono o čemu još izveštavaju italijanske obaveštene službe, među ovim grupama o kojima smo pričali pre vesti, oni kažu da se ističu takozvani balkanski lavovi, odnosno mreža koja ima zadatak da ojača periferne zglobove pokreta i pokrene nove terorističke akcije u Evropi. Otud taj strah sada onda i u evropskim državama u vezi sa širenjem terorizma, ali budući da su oni ipak pozicionirani u našem regionu, koliko mi imamo razloga za strah i paniku? Pa razlog za strah. Pa mislim, vi uvek morate biti na oprezu i to je prosto jasno. Ne bih sada da kažem za strah i paniku da ne... Da ne širimo to, dobro, jasno, ali... Mislim, živimo, što bi se rekla, živimo svoj život kao što smo ga živjeli do sada. Bezbednostne službe rade svoj posao koji rade i ja verujem da se neke stvari drže pod kontrolom i da se rade onako kako bi trebali da se rade, odnosno da se prate. Uvek kažem, u prilog tome vam govore podaci da su neka lica u proteklim godinama ili bila privođena, ili hapšena, ili procesuirana. Sjetit ćete se Podbićanina i Ramovićeve grupe, sjetit ćete se one jedne operacije oko Novog Pazara kada ste imali ozbiljan sukob sa pripadnicima vehabijskog pokreta. Prema tome, kada imate te stvari u vidu, onda je jasno da nije, jel tako, nije baš i na sve to, nije region, jel tako, sada uljuljkam, pa da nema potrebe da se uopšte razmišlja o tome. Treba i tekako. Na sve to dodajte činjenicu da kada zagrebete malo ispod površine terorističkih napada po Evropi, pa čak uključujući i rušenje kula bliznakenja 2001. U Americi, vidjet ćete da gotovo u svakom, ne u svakom, ali gotovo u svakom napadu postoji neka veza sa ovim delom, odnosno konkretnije sa Bosnom i Hercegovinom.
pa su neka lica ili jedan period svog života boravila tamo, ili su možda imala njihov pasoš, ili su možda bila u komunikaciji sa licima koja su, recimo, vrlo često se pominje tak čuvena Gornja Maoča i sve ostalo. Na sve to dodajte, ili je naoružanje stiglo sa prostora Bosne i Hercegovine kada su u pitanju napadi na prostoru Zapadne Evrope. Na sve to dodajte još jednu činjenicu, a to je da ste ovdje imali slučaj Zvornika i ubistva naše policajca, odnosno policajca Republike Srpske. Na sve to dodajte napad na kasarnu u Rajlovcu. Na sve to dodajte, sad ja pokušam da se sjetim ovako na brzinu tih događaja, na sve to dodajte Mevlida Jašarevića, dakle pucanje na opet Novopazarca koji je bio tamo, pucanje na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu. Dakle, kada pogledate neka lica koja su na prostoru Kosova i Metohije privođena, procesuirana i sve ostalo, a kod kojih je zapljena i literatura Islamske države i neke financije, čak i naoružanje i vojna oprema i sve ostalo, onda vam je jasno da je zapravo, zašto sam rekao, da treba biti na oprezu. Dodajte onaj prethodni segment o kojem smo pričali, a to je upliv ovakvih struktura u pojedine zajednice u Republici Srbiji, činjenicu da je jedno lice, da kažemo, lice koje je naše, što bi se reklo, Srbin koji je prešao u islam, pravoslavac koji je prešao u islam, dobio to čuveno ime Abdullah, otišao na sirijsko-iračko ratište, odveo svoju porodicu tamo i tako dalje, a slovi za vođu beogradskih vehabija sa svim onim licima koje je vlada Srbije označila kao ajde, laički ću reći problematična, odnosno lica koje dovode sa terorizmom od Kasumovića i svih ostalih pomenutog odbićanja i tako dalje. Kada sve to imate u vidu, jasno je zašto vam kažem da treba biti na oprezu, ali to opet ne treba, ja ne volim, nisam od tih koji sada zagovaraju da... Dobro, ali jeste alarm za... Svakako da jeste i zato vam kažem, mislim da, odnosno ja verujem, ne mogu da mislim jer to bi značilo da ipak imam neke razloge, ja prosto verujem da i siguran sam da naše službe to rade onako kako treba i da drže situaciju. A koliko su sve ove tvrdnje obaveštajnih agencija i jedan od povoda ili razloga ubrzanog naoružavanja zemalja regiona? Jel možemo to da dovedemo u vezu? Pa čak evo i ovo o čemu smo pričali i dešavanja u Sloveniji i njihovo pojačano naoružavanje u prethodnom periodu. Pa znate kako, sada ja bih to razdvojio, ajde da kažem, u dva neka smera. Ukoliko govorimo o tom, ajde, individualnom, iskoristiću taj termin naoružavanju, ako mislimo na slučaj poziva bivšeg premijera Janše, onda je to upućeno, dakle, prosto građanima koji žive u Sloveniji da legalno, jel tako, kupe, registruju i sa dozvolom posjeduju naoružanje za neku potrebu. Verovatno, presumnjajući da se možda ne desi, aj sad ne možete porediti, ali nije ni bitno, da se ne desi možda potencijalan scenario kao što se desio na jugu Izraela. Da neki radikalni elementi, džihadisti, pripadnici tamo islamskog džihada i Hamasa, ovdje možda nekih ćelija ili nekih delova Islamske države i Al-Kaide, možda počnu da nešto rade, pa da prosto imate da se odbranite. Drugi segment, dakle u tom smeru tu je okej, tamo negde neko to koristi za političke poene, negde je to možda, je to negde odluka države. Zašto kažemo, imali ste situaciju da Izrael dodeljuje, imate one snimke gde Izraelci prosto dodeljuju prozivaju se državljani Izraela, lica, oni dođu, zaduže svoje naoružanje, idu kući i to je to, prosto morate se braniti. Sa druge strane, kada govorimo o procesu naoružanja kao sistema odbrane, odnosno oružanih snaga, interesantno, ali posle Hrvatske čini mi se da Slovenija sprovodi najozbiljniji proces modernizacije svoje vojske i vi kada pogledate planove za ovaj neki period koji je pred nama, nabavka transportnog aviona Spartan, nabavka do 45 oklopnih borbenih vozila Boxer 8x8, segment protivvazduhoplovne odbrane, po svemu sudeći Slovenija ide na to da nabavi iz Nemačke Iris T. Zatim dodatni neki segmenti opremanja, recimo u pogledu helikoptera, dodatne platforme za helikoptere i što je interesantno i za snage za specijalne operacije, specijalna dejstva, dakle, a i ovaj segment koji se tiče medicinske evakuacije, odnosno spašavanja i potrage. Još se tu neke stvari pomenju, dakle, kada pogledate Sloveniju onako na nekoliko frontova, što bi se reklo, jasno mi je iz jednog razloga i to je, mislim, da je to pomenuto malo pre, oni su svoja borbena vozila pešadi M80 dali Ukrajini, poklonili Ukrajini, tako da sada od tuda je potreba za, recimo, za bokserima, iako je u pitanju točkaš, nije, dakle, nije
guseničar kao što je M80, ali eto, suština je da oni ipak idu u tom segmentu za najavljanje. I kažem, posle, izuzim nas, posle Hrvatske koja zaista radi jednu duboku modernizaciju u nekim godinama koje su pred njima, vidjet ćemo koliko će to uspjeti. Zaista, ne pominjem sada na sve to i priču oko dronova i svega ostalog, tako da da li je to potencijalno pripremanje za neki scenarij. Ne bih to dovodio u borbu protiv samog terorizma, ipak nećete, mislim, se boriti sa PVO sistemima protiv terorista u Sloveniji, ali niti bilo gdje, bilo drugo, ako nemaju svoje ratno vazduhoplovstvo, a teško da može teroristička organizacija da ima ratno vazduhoplovstvo. Međutim, kažem, očigledno da postoje prosto potrebe za jačanje oružanih snaga. I evo samo za kraj, sva ova dešavanja prethodnih dana u Evropi, dakle u Francuskoj i u Briselu, dakle bilo je reči o terorističkim napadima, ali se sve sada nekako povezuje sa sukobom Izraela i Hamasa. Koliko to zaista možemo dovesti u vezu, odnosno da li je Hamasu sada uopšte u interesu da organizuje terorističke napade? Mnogi će reći da nije. Meni je sporna samo jedna stvar, ja pominjem taj petak 13. sada u oktobru, jer su pripadnici Hamasa pozvali na borbu protiv Izraela i Zapada. Dakle, sve obuhvatno. A kada imate tu situaciju, ne morate vi da budete član nikakve grupe, niti ništa. Dovoljno da se jedno jutro probudite i da kažete, pa vidi, ovaj tamo neki vođa, lider ili levo-desno me poziva i ja imam svoju dužnost da se odazovem na tu borbu. Ne zaboravite, kada je Islamska država imala poslednje izdisa, iako ona u svojim specifičnim formatima postoji još u nekim džepovima, ali ta priča je završena. Dakle, Islamska država nije poražena. Ne zaboravite da jedna od posljednjih izjava bila: prenećemo našu borbu u vaše domove. Ja to uvek pominjem. Ne znamo mi šta je ovim migrantskim rutama došlo i šta je, ne samo šta je prošlo vuda, već šta je došlo na prostor Evrope. Ne znam, meni je neshvatljivo, bar ovako kao neko ko to sve posmatra i možda ima pristup nekim malo konkretnim podacima kojima javnost nema, ali ja nisam uspeo da razjasnim nikako kako funkcioniše ta osovina Kosovo i Metohija, sever Srbije, da se migrantima sa Kosova dostavlja na oružanje i tako dalje. Prema tome, sve je to vrlo, vrlo, vrlo komplikovano, ali eto, nadamo se da neće doći do novog talasa, nasilja i do novog talasa terorističkih napada širom Evrope. Ne zaboravite, i time ću da završim opet, dakle, to nije nikakav niti strah, niti bilo šta. Ne zaboravite da su neki imali planove i za napade na tržne centre ovde i tako dalje i tako dalje. Dakle, problem, i zato sam tu apsolutno, dakle, nema kompromisa u borbi protiv terorizma. Tu morate biti odsečni, odlučni i tu nema prostora za kalkulaciju. E sad, sve ostalo je politika. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor.